Ajde, tri. Tri od pet ću ja dati. A ja bi jedan dao. Jedan od pet? Ma jedan. Šta, ništa. Opet jedan. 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 A bit će jedinice od mene. Tri od pet. A meni je jedan. Pa ti si šećer na kraju, idemo u malo seksipilnije. A to je, pa kao body čipkasti, šta misliš? Hot je. I bok ekipo, ja sam Marko, vi ste na kanalu Mi 7, a danas sa mnom posebna gošća. Lidija! Lidija Bačić, dobrodošla na Mi 7 kanal, udobno se smjesti. I idemo, hvala ti što sam me pozvao. Idemo na novi video. Naravno, ne zaboravite nabaciti like, pretplatiti se na Mi, share, subscribe kako to već ide. A današnja tema je dosta zanimljiva po meni, a to je komentiranje trendova u 2021. Tako da imamo nekoliko komada robe, nešto sa šminkom, nešto, svašta nešto. Pa ćemo mi onda to malo iskomentirati, ocijeniti, vidjeti što nam se to sviđa. Može. Evo, prvo da te pitam prije nego krenemo, kakva si s modom, kako, jel pratiš trendove ili više gledaš šta je tebi lijepo? Pa uglavnom više, mislim, pratim, ali gleda naravno najvažnije ono šta je tebi dobro. Da, u čem si ugodno pa osjećaš. Da, Naš prvi trend koji komentiramo su mini torbe. Aha, dobro. Evo, ja jednu već imam. Da, tvoja mi se sviđa, a ova ne. Mi se ne sviđa. Apsolutno. Ovo je jedan dosta meni loš primjer toga. Da. Da, nije mi baš nešto. Inače, nosila se kao 2020. trend, da. Ali će se nastaviti u 2021. Meni se osobno ne sviđa. Evo, da. Znaš, zamislim sebe da to obučem, rekao bi šta je ovo, da ide u cijelu. Da. Onako, mislim, ona čak, mislim da stvarno može biti trendy, da. Ali ne ovako. Da. Malo mi je ovo ono, je. Znaš kako, na ovu torbu ti dosta mimova ima i onda kao, u ovu torbicu ti stane samo strpljenje, onako i tako, jer kao ništa ne stane. Šta stane ovo, da vidim? Pa ništa. Da, ništa, mogu. Kartica možda, ono, kreditna i pegla i to I ništa to drugo. To, lijepo fashion, ali možda mi ovdje i ne najbolje rješenje. Pa inače ne, možda i okej. Okay. Da, šta je, za mene uvijek važno da na ženi to sve nekako lipo stoji, da je ženstvena i lijepa. Ovo ti malo begaš to. Na ulici rekao, šta je ovo? Da. Ono, šta je izašla ono, iz kućnog izdanja do dućana. Da. A dobro, to je kao, kak bi to, a nije trep. Ali taj modern džir, naš kak mladi kao, ali evo ni meni čak u ovoj kombinaciji nije baš bajno. Evo ja bi tu dao neku, ajde tri od pet ću ja dati. A ja bi jedan dao. Jedan od pet? Jedan. Ti si stroga, ajmo dalje. Predimenzionalni, odnosno, ajmo to reći oversize sako. To da, si vjerovatno ovo viđa. Ovo mi se sviđa. Onako, trendy je i sexy, boje su mi super, ova nude boja u kombinaciji koja boja čizama, jako su dobro, crna neka. Da. Ali uglavnom ovo mi je odlično. Meni jako isto, se ovo sviđa. Meni isto. Generalno mislim da je oversize odjeća moderna. Je. Ne mreš fulat, nekad staviti nešto široko, pa možda eventualno neki remen da te malo onak stisne da. Ovo ona. Ako želiš istaknuto, ali struk, ali ovo mi je super, baš je. Paše. Je, baš paše. Ovo mi je ocjena pet. Meni isto petica. Za taj stil, ću reći. Da, definitivno ja volim oversize. Da, iduće dobro. Su bermude. Bermude su mi očajne. Same. Znači, nikako. Kad to vidim, mislim, meni, evo, stvarno iskreno, najiskrenije, ni na muškarcu mi to da, nije. Pa kad je onak široko, dugačko, mislim da smo to u 2000-tima ostavili i da tam treba ostati. Evo, baš najiskrenije to mislim za ovaj. Mi se pari da hrpa ljudi, ono, dobro, mode mi se pari da je više, više za žene, dobro. Ali nekad biti ovako iz mog gledišta, kao da kupe nešto zato što misle da je ina, ali ovo je grozno. Ko bi nosi ove bermude ovako široke? Ovo najiskrenije, čak mi nije ni za oblinu, nije mi ni za ništa. Opet jedan. Jedan? Jedan. A bit će jedinica od mene. Pleteni prsluk. E, ovo sam te čekao, baš me jako zanima tvoje mišljenje. Ovo mi se sviđa. Sviđa ti se? Pa... Dobro, meni je to dobro iskombinirano. Bravo, to sam isto rekla, dobro iskombinirao. Ono, da vidi na ulici, rekla, pa gleda, ono, cool je. Mm-hmm. Ne mogu, mislim, znaš, mogu sebe isto zamisliti. Ovo je kao više slojeva, da. Da, isto, dobro iskombinirano. Ali dobro mi je. Jedino, znaš šta, ja ti nisam baš fan ovih ogromnih patika. Dobro. I to uvijek izgleda onako kao šporko. Pa ne znam, kao... Ali mi se jako sviđa. Da, kombinacija mi je dobra. Ali ja bih morao reći da ne bi ovakav komad imao. Ne znam, nekako mi taj pleteni prsluk. Znaš, ono, ne znam, moja nona ima takav... Znaš, ali dobro, ona je dobro to ovdje je moderno, ovdje, da. I ovim hlačama. Kožnim, da, paše. Uskim, tako da mi se ovo sviđa. Kombinacija mi je dobra, da. Ali komad robe sam po sebi...
Kad bi ocijenio kombinaciju, 4 od 5. Da, pa recimo, da. Pa ali ja rekla, komad 4. Robe mi je onako, šta ja znam, trojkica. Tako, da, znaš, ono, nije mi. Evo, da, četvorka, a sad, ono, ne bi sad odvojeno komentirala. Još. Ajmo na malo prebacice. Ovo mi je grozota. Znači, ga vidim ovakve nokte, to mi je tako grozno. Znači, ovo je kao neki crveni French, ali šta tako, je to? Ovo je crveni French. Lijepo za vidjeti. Evo, pita bilo kojeg ono, muškarca. Dobro, muškarci vjerovatno će reći ne. Iako je iskreno, ja klasični French na ženi volim vidjeti. I lijep mi je. Pa ja onak, ni French ne volim. Ne voliš French? Pa mi je to nekako ono out. Znaš, pa ne znam, nekako je. Meni ti je to onak, ne znam, i na ne ovaj sam. Outfit i na bilo kakav stil, da. Mislim da se French može uklopiti nude. Govorimo na zemlju, no, na zemlju. A ne, ti tonove. Govoriš baš cijeli nokakaj nude, ne, to je super. Ne, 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 ali French, French, ovako, i French, i French, bijelo, i French. Meni pa to odmah dojem, kao, znaš da je nacrtano, znaš pa mislim. Aha, pa to, da, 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 znači ti si, ti si simple i na prirodne boje. Da, prirodne najviše boje volim nude. I tako ja najviše koristim, ovo je sad ono, šok drugačije da imam crvene, ali gledam najviše volim nude. I radiš jednobojno uvijek. Da, nokte, da, to je izmislim. Da, da, znači jednostavnija si kod toga. Bez ikakvi šnokica, da, da, simple. Iskreno, French osobno volim vidjet, ali crveni, a ne znam. Ne, ja nikako. Nije mi to neki trend. French na nožnim prstima, to mi je oh my god. To. Meni je ovo, nije mi tak strašno, dobro. Tebi mislim da je strašnije nego meni, pošto voliš drugačije. 3 od 5. A meni je 1. Pa ti si baš jedinice podijelila. Dobro što mi se sviđa dan, dobro ocjenu. Spremna na jednu frizuricu. Jes, ajde baš mi zajedno. Ovo je ruž, odnosno boja kosa, vidiš i sama, neke crvene nijansice, da. Dobro mi je, ja volim vidjeti i plavu, i crnu, i smeđu, i crvenu, bakrenu, ono, bakrene. Samo da je lipo na ženi, da. Volim vidjeti. Tako meni... da i ovo je lijepo, ja ne bi nosila, ali znaš da sam imala jednu fazu. Baš sam te htio pitati, jesi imala faze crvene? Jesam, bila sam 8. razred, 8. škole, ja se sviđam da se obojela u crveno. Pa možda malo tamnija nijansa dove, ali bilo mi ono zanimljivo. Da, da. Ne bi više išlo jasno, to, jasno. Ali sviđa mi se, ne mogu ništa za reći. Ma meni je onako ovo pojam vatrenosti, je. Žene koja onak ima neku moć koja ide iz nje, onak baš lipo. Mi ono, znaš, okreneš se za takvom ženom na ulici, da, sigurno. Meni je lipo. Meni isto, jako, jako volim te crvene. Još kao dijete sam uvijek najviše volio kad je žena imala neku crvenu kosu. To se baš sjećam, tako da mi je definitivno ovo onak 5 od 5. Pa mogu ja reći, znači ne bi nosila, ali boja za nekoga da vidim 5. E, zadnje, šećer na kraju, da, idemo u malo seksipilnije. A to je, pa kao body čipkasti, šta misliš, hot je. Definitivno, evo ovako kako se izgleda na tijelu. Definitivno to je nešto za ono, po doma, za po doma. Sa frajerom, ja? Da, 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 ovo nije baš nešto u čem izađeš van. Da, ne, to mi izađe, iako znaš, vidimo i... Spotu. Svjetske zvijezde i u spotovima. Na nastupima je korzetići i tak dalje. Tako je, ali... Ne, ni ovo, pa nije ni meni ovo loše. Ovo mi se ne sviđa, recimo. Ovaj mi je, malo mi je starički. Starački, malo mi je ono... Ne znam, kod ovaj neka, mi je top. Kod da je neka baka radila za svom čer, ono, da, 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 da. Za svoju, pardon, unuku, ne znam, nešto kao... mi je loše, nije mi dobro. Ovo mi je dobro. Da, i meni i ovaj prvi mi je dobar. Baš bi nekako, rekao bi da... je baš ono seksipilno. Generalno imati crveni ili crni donji veš po meni najbolji izbor onak na ženi. Je, istina. Baš istina. Mi ovo dobro izgleda. Evo oni crni i crveni, da, ali lijepo je. Da. Kućna varijanta, možda i u spot za neku prigodicu. Miloš, stižu ti poruke. Stižu poruke. Pa ja bi ovo cijenio definitivno s čistom peticom. Da, osjećam. Šta misliš? Pa to može se reći petica, da. A? Ništa ekipica, to bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se svidio. Meni je, moram ti biti iskren, jako lijepo snimati s tobom. I meni isto jako lijepo s tobom, ugodno je. Ugodno, znaš ono, da proletilo i ono najbitnije, ja volim taj vibe na prvu. A mi smo baš na prvu klikli, možemo pričati, možemo opušteni biti, a to je meni najbitnije. Ne volim onaj grč, ne volim kad ja moram razmišljati unaprijed šta moram reći. Tak da, evo, ja se nadam da vam se stvarno svidjela i naša energija. Da, da, osjetili. Osjetili su, da, da, da. Tak da, ništa, like. A share, subscribe. To je to, ekipa. Hvala na gledanju. Subscribe i klik na ovaj video. Ili možeš ovdje odabrati video preporučen za tebe. Tak da klikni tu.